vožnja perfektno. Testovi nikako, ne mogu da položim. Ovo imam, spas ja za tebe. Nabavim knjigu od onog što je pisao Most na Ćupri. Kako se zvaše onaj... Ivo Andrić. E, taj, Ivo Andrić, on je napisao jednu veliku knjigu baš o saobraćaju. Zove se Znakovi pored autoputa. Pročitaš jednom, polažeš garant. Drini Ćuprija. Pa šta sam rekao na Drini Ćuprija? Ne, ne, pusti budalu. Kako se zove Ivan? Ivo Andrić.